što se tiče plata, rekli ste da pustim plate, da nisu važne plate. Važne su plate, ali isto tako sam rekao na kraju da je važnije od toga kolike su plate, šta za te plate možete da kupite, ali vi očigledno ne kupujete za svoje plate, pa vam nisu važne. Građani Srbije kupuju za svoje plate i morate da shvatite to. Naprosto, pitali su vas pošto je Pavlaka, još niste odgovorili. Pa bar je to, nije problem da na Google nađete. A profesore Atlagiću, nije kulturno kao profesor da dobacujete, znate. To je stvar obrazovanja. A s druge strane, ministre Mali, to što ste pokušavali da kažete da nisam sposoban da prezentujem i da iskažem građanima ono što mislim, pa možda ste u pravu, nisam obrazovan kao vi, ali ne treba zato da potcenjujete nikoga. Gospođo Raguš, možda vi Vučića doživljavate kao neko vrhovno božanstvo i u koga niko ne sme ništa da dira, ništa kaže, kod mene to nije slučaj. Tako da, sami ste sebi skočili faktički u stomak, evo, imam još 20 sekundi ako dozvolite, time što ste rekli faktički da Vučić nije smeo da kaže Kosovo je Srbija u intervjuu Kristijana Amanpour. Šta je tu sporno? To sam i ja isto tako rekao kao što ste i vi.